Dve su stvari važne. Podaci jesu u pitanju, ali su važni podaci. 96. godine je ovde uveden romski jezik s elementima kulture. Preko 2400 Roma i Romkinja je ovaj predmet pohađalo, a 2006. godine se ovde uveo studijski program za vaspitače na romskom jeziku. I to je ono što je važno, ovo što smo upravo svi rekli, a to je da možemo da vidimo konkretno da postoje određeni pomaci. Želimo da bude više studenata, želimo da bude više škola, želimo da bude fakulteta gde će se učiti i raditi na romskom jeziku, jer je to ključ ne samo uključivanje Roma i Romkinja, nego prosto njihov brži, ne samo uključivanje, nego prosto realizacija svih onih projekata koje želimo da radimo zajedno. Ako ne uče, ako nisu obrazovani, ako im mi ne pružimo šansu istu kao i svima, nisam sigurna da ćemo uspeti u onome što se zove inkluzija Roma i Romkinja u naše društvo. Sigurna sam da možemo zajedno. Ovo danas pokazuje da mi možemo da uradimo sve, nekad hoćemo, nego kada smo partneri u svakom poslu, i verujem da ćemo i nadalje imati mnogo više zajedničkog rada. Reći će vam ljudi iz Nacionalnog saveta naredne nedelje, jedan deo ljudi iz ministarstva, odnosno iz vlade Srbije, radit će zajedno sa Nacionalnim savetom, ići ćemo u lokalne samouprave, radit ćemo u svakoj lokalnoj samoupravi koliko god možemo upravo na konkretnim projektima i poslovima koje se tiču uključivanja Roma i Romkinja u društveni život.